zamišljeno je da danas razgovaramo i da ja ne pričam mnogo, jer ono što sam uradila uglavnom stižete da pratite, što mislim da je važno da se uradi, ali ja bih mnogo više volio da slušam u stvari vas i za to će biti prilike, pa sam mislila da prvo započnem jednostavnim pitanjima da mi dignu ruke stipendisti Fonda za mlade talente. Ova strana skroz, vas dve, pa nema ni jednog momka. Stipendisti. Slabi učenici, dobro, nema veze. A ostali su aktivisti lokalne kancelarije za mlade, tako da vidim koliko vas ima. Volonteri kancelarije za mlade. To je stvarno super. I tako mislila sam da započnem sa lokalnom kancelarijom za mlade. Videla sam da je tu bilo raznih aktivnosti koje je kancelarija za mlade radila. Ovaj Dum Dum ili kako se zvao festival. Kako? Dram Dum. Da. Recimo, to je meni privuklo pažnju, mi se činilo da je baš potpuno nešto novo i dobra ideja. Ali da vidim samo da mi neko od vas, a po mogućnosti da to nije lokalni koordinator kancelarije za mlade, da mi kažete samo nekoliko stvari.